sada. Jedna veoma škakljiva tema, da, jeste i ozbiljna. Nekome ko nije bio u tome možda nije, ali mnogima koji jesu, jeste. I izaziva polemike puno. Odnosno, pričamo o ljubavnicama. Kako je to kada si ljubavnica, odnosno gledat ćemo i čućemo jednu ženu koja je pristala, doduše nije smela baš da se slika da joj se vidi lice, ali je pristala da priča o tome iz ugla ljubavnice. Do sada smo često pričali, i to znate vi vrlo dobro, kako je to kada si prevaren i kako mi da se nosimo sa prevarom. Dakle, kada smo prevarene ili muškarci prevareni, pa kako to da prebolimo, da li da oprostimo, kako da pređemo preko toga i tako dalje. Ali ko su ti ljudi s kojima smo bili prevareni? I to smo sve mi u stvari. Dakle, pričamo o ljubavnicama u ovom slučaju. Za početak ću pitati vas da mi kažete šta mislite, ko su žene koje su ljubavnice i što ošte mislite o svemu tome? Pa evo, ja ću, ne bih mnogo da morališem, jer mislim da je jako mali broj žena i devojaka kojima se nikad u životu nije dopao neki oženjen muškarac. Međutim, ako mogu da dam neki savet, ako je ikako moguće, ne upuštajte se u te veze, jer ima primjera gde su žene bile ljubavnice i preko 20 godina i 20 godina je taj čovek bio nezadovoljan svojim brakom. Stvarno, kad bi mi se udvarao neki oženjen čovek, sve, ja bi rekla hvala, ali suviše poštujem sebe da bi bila nekome druga. Treba da poštujemo sebe na prvo mesto. Eto, ja bih uzvari ovo sad ostavila za kraj, kao bukvalno neki zaključak, ali dobro, sad da mi je početak takav i vrlo je lepo. Hvala vam na uvodu. Hoće li vam se još neko izjasniti ili dati svoj sud? Možda neki muškarac gore? Meni je vrlo neprijatno da pričam o ovoj temi, zato što ja uopšte ne želim da se bavim ljudima koji, ili ženama koje to rade. Znači, da bi uradio tako nešto, moraš da izvučiš ono najgore iz sebe. I ja ne razumem koji je to nivo svesti koji nekog čoveka ili ženu natera da napravi tako nešto. I mislim da je to možda i nešto najbolnije što jedan čovek ili žena može da uradi ovom drugom, tom partneru. Hvala. Dobro, imamo tu mnogo i razmišljanja i dosta, čovjek valja što je stariji Irena, to više može nekako da spozna stvari i o sebi i o drugima. Ima dosta osuda, ima mnogo čega. Sa nama je Irena Đorđević, naša Irena draga, psihijatar i psihoterapeut. Koliko ti u svom iskustvu uopšte znaš da ima ljubavnica, odnosno ovakvih iskustava? Je li to malo ili je to mnogo? Izuzetno je to učestala tema u psihoterapijskom radu. I žene učestalo dolaze i nekada u stvari psihoterapeut bude jedina osoba koju one to mogu da ispričaju. Ono što se u poslednje vreme dešava nekada da dolaze i parovi zapravo iz paralelnih veza. Da zapravo muškarac nekada dođe i sa ljubavnicom na terapiju para. I to se sada nekada dešava, jel? Ono što je problem u našem društvu jeste naravno to što nekako društvo odmah osudi tu ženu i to je a priori osudi. Ona je ta koja je uzela nečijeg muža, ona je ta koja je rasturila brak, ona je ta koja je rasturila porodicu i zapravo ona bude više osuđena nego taj muškarac koji je odabrao da bude u toj paralelnoj vezi. I to je ono što o čemu treba da razgovaramo naravno danas. Nije loše da zapravo upoznamo kakav je to profil žene koja je druga. Koja je druga? To je ono što bude posebno problematično. Ja bih ovdje rekla da zapravo žena u većem broju slučajeva odabere, zapravo pristane na to da bude druga, jer joj neko uveravao da je zapravo prva. I čini mi se da je to nekakav model koji je vrlo prisutan, da ona, ne samo da muškarac u startu recimo ne govori da je u braku, a i to se dešava, ali hajde da kažemo da se to relativno brzo sazna, osim nekakvih izuzetaka kada zaista mogu da vode paralelne živote, ali učestalo se dešava da zapravo muškarac kaže da je oženjen, ali da je zapravo ona ta koja je prva, da je on u braku na koji je pristao, gde on zapravo nije to tako birao i to mu ne odgovara, on je tu nesrećan, najčešće se žali da mu fali mnogo toga u braku i zato
bira nju i zapravo ona ta koja je prva. Koja je prva? Tako u stvari predstavi tako celu ona, situaciju. Tako ona zapravo pristaje da uđe u tu priču. I u zamku celu. Upravo vrlo slično iskustvo ćemo sada čuti u ispovesti naše gledateljke. Evo, sada ćemo imati priliku. Nećemo naravno reći pravo ime, niti pokazati lice, ali hvala što je pristala bar da ispriča svoje iskustvo one koja je druga. Želela bih da podelim svoju priču sa vama. Ja sam žena koja je ušla u emotivni odnos sa oženjenim muškarcem. Volela bih da ljudi čuju i moju stranu priče, jer biti druga je možda i teže nego biti prevarena. Na početku mi je govorio da je pred razvodom, da im je odnos loš i da komuniciraju samo zbog dece. Kao i svaka zaljubljena žena, verovala sam u tu priču. Ipak, posle nekog vremena postalo mi je sumnjivo što se ne javlja na telefon kada dođe kući. Onda je počeo da priča da ne želi da povredi ženu. Bojao se da ne pomisli kako je odmah našao nekog novog, pa da još samo malo sačekam, pa zbog dece, ali da će se on uskoro iseliti. Onda opet sve bude kao u bajci. Odvede me na put. Taman pomislim da je konačno rekao ženi, ali posle saznam da je njoj rekao da je to poslovni put. I to nije sve. Preko drugaričine drugarice saznam i to da on uopšte nije pred razvodom. Da ih je videla zajedno na nekom rođendanu i da deluju vrlo srećno. Kada sam mu to rekla, počeo je da se pravda, da nije mogao odmah da mi kaže istinu, jer mu ne bih dala šansu, a on se zaljubio kao nikada u životu. Pričao mi je da sam ljubav koju je od uvek tražio, njegova srodna duša, ali šta da radi kada se mlado ženio, pa sad ispašta. Mislim da sam u tim trenucima bila kao omađijana. Sve što mi je govorio, verovala sam. Ubeđivao me da će ženi reći da je kraj. Tražiće razvod, samo čeka pravi trenutak jer mu ona ništa loše nije učinila, ali je ne voli. Ja sam verovala u njegove priče. Stalno mi je govorio da je ljubav prema njoj odavno prošla i da je nikada nije voleo kao što voli mene. Ljutila sam se, odlučivala da neću više biti sa njim. Bio je uporan, čekao me posle posla, zvao me, slao mi je cveće, pričao da ne može bez mene i da me moli za još jednu šansu. Onda sam ja popuštala. Odemo opet na put, bude sve savršeno kada smo sami, vratimo se i on kaže da je rekao ženi, ali da mu treba vremena da sada kaže i deci. Najteže su mi bile one večeri kada mora hitno da ode kada mu zazvoni telefon. Vadio se da mora po dete na trening ili da mora hitno u kancelariju. I jednom je čak pozvala i njegova žena. I rekla mi je da je saznala da sam u ljubavnica i da je našla poruke u njegovom telefonu. Bila je besna, govorila mi je svašta i kako me nije sramota da im rasturam porodicu, da ih progonim. Ja sam joj objašnjavala kako je on meni pričao drugačije, da sam mislila da se razvode i da ona sve zna. Ona nije mogla da mi veruje. Bila sam mnogo povređena i ljuta na njega. Posle toga se nije javljao na telefon, pa mi je pisao poruke da se razboleo. Ponovo me pozvala njegova žena, htela je da se vidimo jer nije više znala kome da veruje. Videle smo se i bilo je to mučno i za mene i za nju. Shvatile smo da nas je obe lagao. Žena mu je zbog dece sve oprostila, ali mu je dala ultimatum da se nikada više ne vidi i ne čuje sa mnom. Opet se nekoliko meseci nismo ni videli ni čuli. Počeo je da zove, da dolazi, da se izvinjava što je bio tako slab i da nije želeo nikoga da povredi. Pričao je da će sada definitivno da ostavi ženu, samo da papirološki sredi račune i nekretnine da bi razvod lakše prošao. Pala sam opet na iste laži. Ostavila sam dečka da bi ponovo bila sa njim. Onda, nakon par meseci, saznajem da je bio sa porodicom na zimovanju i tu sam definitivno presekla i odlučila sam da budem uporna.
imamo različite vrste aplauza, neko onako, neko svako iz svoje perspektive. U svakom slučaju, to je ono o čemu si Irena pričala i malo pre. To je neka, izgleda kao standardna priča, kao neki da postoji model. Tako je, ja bih se čak našalila pa rekla recimo da i paralelne veze u toj, posebno u toj prvoj fazi nekako liče jedna na drugu i da zaista nekako sve kreće na sličan način tako što se oni prepoznaju kao da su se zapravo čekali celog života, kao da su jedno drugo priželjkivali zapravo čitavog života i počinju da se sviđaju sebi i u očima onog drugog i to je ono što ih na početku samom zapravo toliko zbliži. Oni imaju sada neko svoje ljubavno gnezdo, neko mesto gde se oni okupljaju, na tom mestu nema problema, tu ne postoje neplaćeni računi, tu ne postoje krediti, dugovi, sve ono što postoje kod kuće i sve ono što pravi problem, oni maštaju kako bi bilo divno. Ne postoji deca koja kmeče, ne postoji vozi tamo, radi ovo, radi ono. Međutim, brzo dolazi neka druga faza kada zapravo ta žena koja je tajna, koja je pristala na to da bude tako tajanstvena, želi zapravo celog tog muškarca, želi da bude u svim aspektima njegovog života i priželjkuje da ona bude jedina. I tu zapravo dolazi inicijalno do problema. Mi smo ovako danas nekako i kroz ovu priču sada već malo i više osudili muškarce koji nekako deluje da je sve to samo po sebi uvek manipulativno, moramo reći da i oni se nekada zaista istinski zaljube i zaista žele nešto sa tom ženom, ali nekako i oni imaju svoje moralne kočnice i oni se negde suočavaju sa nekim problemima koji, prosto, to su neke uverenje koje su oni poneli iz svojih primarnih porodica, o tome recimo da je brak svetinja, da je porodica svetinja i tako dalje, da to treba po svaku cenu održavati, a ipak su se zaljubili, pa se onda i oni negde, i oni bore sa tim, jel? I sa samim sobom, da. Tako je, tako je. Kao i ta žena koja isto može da bude vrlo visoko moralna žena, a da joj se ipak tako nešto dogodi. Dogodi. Da, ovo je sad zanimljivo kad si rekla može da bude visoko moralna veoma. Ono što je mene uvek zanimalo jeste, a to ste vi rekli na samom početku, da li si možda primetila, ne znam da li je to tačno, od sada laički mogu da pomislim da je to neki nedostatak samopouzdanja, jer biti druga, ja kad bi se stavila pali mali, kako da budem druga, čekaj. Da li tu nešto možda ima iz prošlosti što je uticalo na to na nas da pristanemo da ipak budemo druge? Da, to si zapravo sasvim, sasvim adekvatno primetila i to je ono što jeste ključ. Često žene koje prihvataju da budu druge, u stvari negde imaju problem sa jednim verovanjem, uverenjem da nisu dovoljno vredne same po sebi. One sa tim uverenjem najčešće odrastaju ili imaju takav model u porodici. Recimo, imamo situaciju da u porodici devojčica odrasta sa roditeljima gde recimo otac ima drugu, ima neku drugu partnerku i majka ipak ostala u tom braku. Ona prepoznaje tu majku kao žrtvu, a s druge strane postoji ta neka fatalna žena zbog koje njen otac otišao od njih. Ili čak ne mora biti ni da je otišao, ali eto, odlazi iznova i vraća se. I to je, onda ona negde odlučuje da će ona zapravo biti ta fatalna žena. I ona sebe prepoznaje u toj fatalnoj ženi koja je zapravo nedostupna, koja se samo povremeno javlja i upravo jeste fatalna zbog toga što nije prisutna 24 sata tu i zbog toga što taj partner nema sa njom sve probleme koje ima sa svojom ženom. I onda ona nekako iznova i iznova se u stvari vraća toj ulozi ljubavnice. I upravo bira tako i nedostupne muškarce da bi negde iznova ostala upravo ta fatalna žena kako bi volala da sebe vidi, jel? Kao ona nju mistifikovala na neki način. Da, i to može da bude uzrok. Vrlo zanimljivo. Hoćete li da date vi neko, ili da pitate, postavite pitanje, date svoj sud?
Mogu li da kažem sam? Slobodno. Meni u suštini te žene, ljubavnice, u suštini su mi žene za žaljenje. Jer ona je stigmatizowana i od društva, a i sama u sebi mora biti svesna toga da to što radi ne samo da nije dobro i da neće na duže staze da se isplati. Čak i da se desi u nekim odnosima da muškarac ostavi tu ženu i tu porodicu, ona će onda opet da bude u poziciji žene. Jer ona nikada ne može verovati tom čoveku. Ako je varao onu ženu, varaće i nju. Dobro. Zapravo, paralelnih veza i afera je od kad je i braka, tako reći. Sada možemo da kažemo da je to u današnje vreme negde više nekako normalizovano i možemo reći da jeste vrlo učestalo prisutno. I sada savremeni autori govore o tom romantičnom konzumerizmu, pa kaže da uopšte potrošačko društvo je takvo da stalno izaziva nešto novo. Novo. Da zapravo smo stalno u potrazi za nečim što će kod nas proizvoditi nekakvu euforiju, gde ćemo biti neprestano, možemo reći, zaljubljeni. Mm-hmm. I između ostalog je to tako i kada su neki drugi proizvodi u pitanju, a i kada su partnerski odnosi u pitanju. Čak i do toga došlo. Čak i do partnerskih odnosa stigla ta moda tog trenutnog zadovoljstva. I stalno je strah da ne propustimo neku priliku, da nešto novo doživimo. Između ostalog i zbog toga se sve učestalije upravo javljaju te paralelne veze i sve manje ljudi u stvari ima toleranciju u sopstvenim brakovima. I kaže se, ranije se čovjek razvodio zato što nije bio srećen u braku, a sada sve češće zbog toga što negde može biti srećniji. Misli da može biti srećniji. Mm. Zbog toga često ulazi upravo i u te paralelne veze, tražeći nešto što mu je potrebno, a što u sadašnjem trenutku nema u svom braku. Ne znači da nije nikada imao, nego prosto postoje nekakvi bračnom životu postoje određeni ciklusi. Jasno. I u tim ciklusima, naravno, mi se menjamo. Mi nismo isti kao i sami što smo mi bili. Da. Naravno, da. Svi se menjamo, menja se i naš partner i sad postavlja se pitanje koliko možemo negde sinhronizovano da se menjamo i koliko možemo da prepoznamo kod onog drugog šta je to što mu je potrebno i na koji način možemo negde da mu pomognemo i da ga podstaknemo da upravo pokaže ono maksimalno što ima i što jeste njegov potencijal. I u šta smo se negde i bili možda i zaljubili, pa umeđu vremenu izgubili. Upravo tako. E sad, ima li neko, vidim da se komešate, neko bi još nešto, izvoli. Ja sam htjela samo da kažem da ne osuđujem samo te ljubavnice, jer većinom ima dosta muškaraca koji lažu te žene i prodaju priče da su slobodni i sve, a takođe ima naravno i te žene koje svesno rade, znaju šta rade. Mm-hmm. E sad, ovo si jedno bila rekla kako, dobro, i muškarci su negde krivi, a ima i žene koje vrlo dobro znaju šta rade. Ja bih sada da iz ove naše priče isključimo te žene, ima ih i takako, vrlo opasne, koje vrlo samo gledaju materijalno kako da se skrase i šta da urade i vrlo svesno to rade, ne mareći da li su tu samo, da li su poštovane ili ne. Mm-hmm. Negde bih isključila njih iz ove priče, one nam nisu tema rasprave, ali ih ima da. Baš tih malih opasnih žena, što bismo rekli. E sada, ono što je zanimljivo i što si isto i ti rekla i ti malo prije, Irena, što bih htjela da te pitam, kako da prepoznamo trenutak, odnosno kako da parovi kojima se dešava takva situacija, kako da prepoznamo da li mi stvarno imamo problem u braku, pa je ta ljubavnica tu došla kao neko ko je to, jer stvarno imamo problem, ili ga nemamo, nego on traži. Kako to da osetimo, da znamo? Ta treća osoba uvek signalizira da postoji negde nekakav problem. Sad se postavlja pitanje kakva je komunikacija unutar tog braka i kako će to dalje da se manifestuje na brak to dvoje ljudi. Moguće je naravno da nakon takve paralelne veze taj brak u stvari postane čak i bolji. Međutim, ono što se takođe često dešava jeste nekakav revanšizam. Da recimo partnerka onda ostane u braku, ali traži priliku da uzvrati ili odluči. Ona kaže da je zapravo prešla preko toga i da je to oprostila, ali se stalno vraća, pojavljuje se nepoverenje, proveravanje i negde se oni ponovo udaljavaju i to ponovo bude nekakav signal da to ide u lošem smeru i da taj brak vrlo verovatno ide ka kraju. E sad, da se vratimo na pitanje šta je to što bismo mogli da
da sad kako bismo mogli da posavetujemo žene koje su u toj poziciji, pre svega da vole sebe. To je ono što je suština, da vole sebe i da znaju da su vredne. Tako je. Da su vredne celovitog odnosa. Ali između ostalog i da nauče da vole sebe kroz, između ostalog da i kroz taj rad sa psihoterapeutom, to je ono što takođe bude jedan od ciljeva. Da zapravo žena nauči da voli sebe. Tako je, da ima to samovrednovanje, jest, samopoštovanje, ono o čemu ste vi na samom početku rekli, jer u tom trenutku prosto neće dozvoliti da bude nekome druga, jer jest, će se osjećati kao prva, jest, sama sa sobom. Jeste, upravo tako, da bude sebi prva. Tako je, da bude sebi prva, a onda će biti svakom drugom. Hvala puno na ovom inspirativnom i dobrom, ja se nadam, poučnom razgovoru. Hvala i vama.